Daj što sam teo. Imamo par pitanja od publike i od generalno ljudi koje... Generalnog sponzora. Od generalnog sponzora mene. Ovako. Sve zanima pitanje. Ajde. Oh, sad, pošto je aktuelno trending u svetu, tvoj odnos sa Didijem. P. Didi koji je ono uhapšen zbog nekih malverzacija, imaš sliku sa njim? Tvoj odnos priča? Da čujemo. Pa ima mnogo ljudi sliku sa njim, ali to je bilo jako davno. Ono što mogu da kažem da se ponaša vrlo pristojno. Džentlmenski? Da, da. Dobro. Ali to je jedna interesantna priča. Upoznao nas je tada najveći dealer oružja u tom delu. Mene će da uhapse zbog ovog lajma jebote. Da, mislim da nije ni živ. I to je bilo na Star Islandu u Miami. Čekaj da jedna mogu približi mikrofon, zašto pričaš onako tiho? Pa ti približi mikrofon, da, te čuje ljudi bolje. I baš je bio super, proveli smo jedno lepo popodne, ništa od ovih stvari koje se sad o njemu pričaju i pišu, ali ja smatram da dok se ne dokaže da je neko kriv, on je na neki način nevin, ajde tako da kažemo, mada se svašta priča i svašta sam čula o njemu. Nevin je ko je ulakat od prilike. Ali mogu da kažem da ja znam mnogo ljudi njegovog ranga, ajde tako da kažem, koji jesu ozbiljni zlikovci. A dobro, ti ideš ono Paris Fashion Week, ono video sa onom Kristijanovom ženom si bila, pričala, sve sam to ispratio. Ja sam kao onako da. Veliki fan koji ono sve gleda. Ti si super, ali kako se zove, ona je super, ali ima... Neću si Jelena lepo. Teško je zato što Jelena neće da se dernja kao ja. Evo, čak ću malo približiti ovde mikrofon, nek bude čak malo u kadru i još ću ga pojačati da bi se Jelena bolje čula. Čekaj.